Pratite Dan uživo, vreme za našu temu dana, o kojoj govorimo o tome šta će se dešavati u narednom periodu kada je reč o podeli tribina Partizana. Da li je puštanje navijača Đorđe Prelića, čoveka koji je u zatvoru bio zbog ubistva francuskog navijača Brisa Tatona, znak da bi on mogao da preuzme južnu tribinu kojom je rukovodio Veljko Belivuk? Naš gost je advokat Božo Prelović i član Skupštine Slobodne Srbije. Dobar dan, gospodine Preleviću. Hvala vam što ste ovde. Vi ste se već izjasnili ovom puštanju, uslovnom puštanju, odnosno na uslovnu slobodu Prelića. Rekli ste za NIN da to nije moglo da se desi bez države. Kome treba Prelić i zašto? Pa, kao što je Velja Nevolja bio potreban, jer je on bio član SNS-a, a ovaj SNS-u, kada je taj Veljko Belivuk prešao granice strpljenja ne samo predsednika, nego i još nekih finansijski moćnih ljudi zbog ekcesa kako u Beogradu, tako i na Kopovniku. Onda je Velja zamenjen novom Nevoljom. To je sad Prelić Nevolja. I njima je bio potreban neko ko može da homogenizuje deo tribine i vrlo brzo se videlo da upravo njegovi momci su ti koji idu da se obračunavaju s druge strane na tribini sa ovim što vređaju predsednika. Dakle, onda su se vratili kroz policiju, kroz kordon policije se vratili na svoju tribinu. Uvek kada se to desi, to se radi namerno, to je jedan igrokaz gde vođa tog dela tribine pokazuje svim drugim uz koga je policija. A to je uradio ovog prošlog puta Prelić i to je bilo potpuno jasno. E sad, zašto je vlastima potreba bilo koja nevolja u vidu navijača? A ja ću vas podsjetiti da mi imamo negovanje navijača u politici počev pa i pre Arkana, pa onda Arkana, pa onda nakon Arkana, ne znam, Stanković, pa ovaj, pa onaj. Pa na kraju krajeva iz dela tih tribina je i Palma iz Jagodine. Dakle, uvek su oni imali svoju upotrebnu vrednost tamo gde vam je potrebno da se nešto obavi nasilno, a da to ne možete da radite putem institucija, kao što je MUP. Na kraju krajeva videli ste tog Velju Nevolju i u Mionici i u Šapcu na izborima. Videli ste ga na prošle godine u junu na izborima. Videli ste ga oko predsjedništva. Vi ste videli čemu on služi. Znači, s jedne strane se obračuna s demonstrantima, s druge strane da napadne policiju, ne bili ti... Ali vlast odbija svoju povezanost sa tom kriminalnom... Naravno, pa to je jako teško za svaku vlast. To je jako neprijatno. Vlast odbija i veze sa Jovanjicom i sa Belivukom i tako. Meni je razumljivo što oni to odbijaju, ali ne treba biti mnogo pametan kad pogledate tu lepezu događaja da vi u stvari vidite da niko drugi nema interesa ni da Velju Nevolju promoviše i dovede na tribinu. A setite se profesora Vuletića koji kaže da je njega doveo generalni sekretar vlade. Dakle, nema razloga da ovog dovede neko drugi, nego takođe neko ko je dosta važan. Profesor Vuletić je tada bio potpredsednik Partizana. Videli smo takođe da u jednoj toj akciji su došli na Zvezdin stadion, ali ne znamo šta je epilog. I tamo su oni pronašli neko oružje i neke narkotike. Pa nešto baš nisam video da je neko za to odgovarao. Dakle, da, navijači hoće svoje mesto u profitu, u društvu, pružaju usluge koje drugi ne mogu da pruže. Mislim, to sve govori o jednoj užasnoj... Postoji ta dilema da li je ova država zarobljena ili je razorena. Ali ni jedno ni drugo ni ono što građanima treba. Ne treba građanima ni zarobljena ni razorena. Dakle, mi imamo problem sa rastakanjem institucija i na neki način neadekvatnom reakcijom
i opozicije i građana u odnosu na sve to. Ali s druge strane, kad vi pogledate, samo da završim, na kraju krajeva kad pogledate, znate, često se te kritike upućuju kao opoziciji, ali u opoziciji često je sa druge strane velja nevolja. Čovjek koji melje ljude. Dakle, ovo su neregularni uslovi, ovo su neregularni, vam ovde nestaju partije, vama nestaju stranke, vama se stranke dobrovoljno ukrupnjavaju, ujedinjavaju. Ja sam danas stavio na Twitteru, mene ne bi čudilo da još jedna stranka se učlani u SNS, recimo stranka Jedinstvene Srbije. Ne bi se ja iznenadio zbog toga. Dakle, vi vidite kako ovde nestaje i partijski život. Ali ta stranka je koalicijani partner SPS. Tako je. Nestaje parlamentarni život, sad nestaje partijski život. A zašto? Zašto mislite da bi Palma mogao na taj način da se priključi Srpskoj naprednoj stranci? Na osnovu čega to tvrdite? Pa ja bih rekao da je tu bilo kakve pomoći vezano za tužilaštvo Palmi, a i rekao bih da je to zanimljiv udar na SPS. I vi danas već imate reakciju u vidu ovog Trivana koji kaže mi bi da imamo SPS da ima nezavisnog kandidata za predsjednika. Dakle, to do juče je bilo nezamislivo. To nismo mogli čuti nakon sastanka SPS-a i SNS-a. Tako je, tako je. Ali niste mogli ni da vidite ni Jedinstvenu Srbiju na tom sastanku. Dakle, ja ne znam šta će se tu na kraju desiti, da li su to samo informacije koje nisu tačne ili su tačne. Ja samo vidim da vi u stvari uništavate potpuno partijski život. Da li uništavate finansijski, da li uništavate preko velje nevolje, da li uništavate tako što nekome učinite neku uslugu pa ga uvučete i tako dalje. Razumem da se vratimo na ovo, je li ovo pokušaj da se SPS istisne i da ne bude koalicijani partner kako je to bio do sad? Ko bi bio drugi koalicijani partner? Da li je to gospodin Šapić ili kako? A nemaš, Šapić nema svoju stranku više. Da, on je ušao svakako. Da, to je modalitet. Ne, da li bi njegovi glasači, odnosno građani koji su ranije glasali za njega, mogli da nadomeste ono što je radio do sad SPS, ukoliko Jedinstvena Srbija, kako vi mislite, se pripoji Srpskoj naprednoj stranici? Zbog usluge koja je, kako tvrdite, učinjena. To su sve kalkulacije, ali ja mislim da tu postoji jedno ozbiljno nepoverenje ka SPS-u i to se, mislim, vidi, nije to, to se vidi iz aviona, traje godinama. Ne znam, naravno, ovo su neke, da kažem, neproverene informacije i špekulacije, vidjet ćemo šta je od toga tačno, ali zanimljivi su ovi redosledi bez Jedinstvene Srbije, to je dosta interesantno. Ali hoću da vam kažem da kad vi pogledate da li je Velja Nevolja ili Prelić ili ovaj ili ovaj, to je manje bitno. Bitan je taj smer u kome Srbija ide i taj smer je loš. I taj smer je loš jer jednostavno iza tog smera će vam trebati decenije da se oporavite. To je naš suštinski problem i to je u stvari razlog za uzbunu i neki razlog za okupljanje svih progresivnih i grupa i partija. Mora neko da kaže čekajte ni korak nazad. Samo da se vratimo na to kako je došlo do puštanja na uslovnu slobodu Prelića koji je osuđen, kao što znamo, za ubistvo Brisa Tatona. Kako je došlo do toga? On je podneo žalbu, je li tako? On je podneo zahtev za uslovni otpis i to je regularno u skladu sa zakonom. Prvostepeni sud je to odbio, drugostepeni sud je našao da se on resocijalizovao i usvojio je faktički po žalbi tu odluku. Predsjednik Veća u tom slučaju apelacijenog suda je jedan izrazito dobar sudija. Izrazito dobar sudija. A radi se o suprugu ministarke pravde, ili tako? To je manje važno. On je izrazito dobar sudija i pre nego što je ministarka postala ministarka. I kad nije bila ministarka, on je bio izrazito dobar sudija. Dakle, to je nepodeljeno, on uživa nepodeljen ugled i među advokatima, i među tužiocima, i među sudijama. Dakle, ja o njemu mogu samo kažem sve najljepše. To znači da je on odluku doneo na osnovu onoga što je on mislio da treba ili prosto ta veza, s obzirom na to da je suprug ministarke koja je deo ove vlade, ako vi tvrdite da Prelić ima veze sa državom i da je on neophodan državi, da li možete da vidite neku poveznicu sa Raskom Popovićem, dakle, suprugom ne bi ja to tražio, ne bi išao u tu vrstu špekulacije, pre svega zato što znam o kakvom kvalitetnom sudiji se radi. Moguće da je to bilo neko njegovo mišljenje.
Pitam vas iz razloga zato što ste izjavili da je odluka na neki način neobičajena. Neobičajena, tako je. Hajde da pojasnite gledalcima zašto je neobičajeno ovo puštanje na ustavnu slobodu Prelića. Prvo zato što ste u tom trenutku imali čoveka koji ima i druge postupke. Zanimljivo je da je tužilac odustao posle 12 godina protiv njega za krivično gonjenje. Mislim da je napad na službeno lice bio čak na dve osobe, na neka dva žandarma i tako dalje. Meni je dosta zanimljivo to, tužilac odustaje, sud prihvata žalbu i tako dalje. Konkretno u mnogim mojim predmetima gde sam ja bio advokat, znam odluke apelacionog suda, oni se uvek protivili kada se zatvor protivi, kada se tužilac protivi, uvek je odluka na štetu onog ko traži uslovni otpust. Tako da meni je to neuobičajeno. Ja neću reći da je ona neprofesionalna, jer je tamo, ima neko svoje obrazloženje, moguće da... A šta je obrazloženje? Obrazloženje je da je on resocijalizovan u tom periodu i verovatno, kako da vam kažem, tu čak i policija ima pravo na svoj stav. Nisam siguran da bi policija, da je policija opet rekla da je saglasna sa tim puštanjem, da neko iz te policije to opet nije sa vrha rekao, jer to policija opet nikad ne radi u običnim slučajima. A da li je bilo logično očekivati... Znači, dosta neuobičajenih stvari. Ukoliko ide na uslovnu slobodu, da li je bilo logično očekivati da se njemu zabrani, recimo, prisustvo na fudbalskim utakmicama, odnosno na tribini? Da li bi bilo to logično, s obzirom da se radi o čoveku koji je bio vođa navijača i koji je ubio navijača francuskog? U Britaniji, sasvim sigurno, bi njemu bilo doživotno zabranjeno da uđe na stadion. Ali, kako da vam kažem, ovde se brigom o neredima na fudbalskim stadionima dugo godina bavio jedan tužilac koji je posle toga otišao u advokaturu i isključivo zastupao ove SNS-a. Dakle, hoću da vam kažem da ta veza između navijača i vlasti postoji jako dugo. I naravno i službi bezbednosti, tako da ja prosto ne mogu da zamislim tog policajca koji je bio saglasan da Prelić bude pušten napolje. Mi bi sad mogli da napravimo analizu pa da kažemo, ajmo da vidimo u koliko slučajeva ste vi u takvoj varijanti bili saglasni sa puštanjem. Zašto se to baš dešava u ovom trenutku? Da li je ovaj trenutak po nečemu specifičan da se baš dešava? Prelić je trebalo da odsluži kaznu 2023. Mora neko da preuzme tu tribinu, neko ko je apsolutno njihov, neko ko ima tu moć i snagu na tribinama, to Prelić oni procenjuju da ima, ja ne znam, ne idem na stadione i ne poznajem huligane, ali vi vidite da je na prvoj utakmici on ispunio svoj zadatak. Odmah je poslao tamo neke da idu da se biju. Mislim, to je potpuno jasno to, kako da, ne znam da li ima neko kome nije jasan taj redosled, neko je u zatvoru, zatim skraćuje se kazna, zatim izlazi na slobodu, postaje vođa navijača i on disciplinuje navijače koji vređaju predsednika. A mislim, ko ima interes za to? To je stvarno, kako da vam kažem, očigledno. Dobro, koja je njegova uloga osim te discipline na tribini u kojoj vi pričate? Pa ja verujem da će njemu tek biti stavljeni novi zadaci. Ja verujem, ja se pribojavam zato što vidim na tim protestima i znam istorijat. Taj istorijat je počeo za vreme upada 90-ih godina, kršenja autonomije univerziteta, prebijanje novinara, prebijanje demonstranata. To su stalno radili nekakvi ljudi sa nekim maskama, bliskim navijačima. Zatim su otišli u rat. Nakon toga mi vidimo da ti ljudi nekako nestaju. Od 2000. do 2011. 12. vi u stvari nemate tu vrstu ni protesta, ni upotrebe, osim onoga kada je onaj Rade Panić stradao, ali on je stradao od policije, ne od nekog NN maskiranog napadača. I onda vi vidite polako, vidite Velju Nevolju koji postaje 2011. godine član Srpske napredne stranke. Vi vidite kad oni njih regrutuju i kako to regrutovanje obezbeđuje napredak na tribinama, zatim ulazak u biznis, zatim
Mislim, sve to što je vezano za tog Belivuka je jedan kancer države, jedan kancer u kome tamo neko ubija ljude i šalje neke slike i sad je vrlo zanimljivo kome je poslao slike. Jer, kako da vam kažem, neki od tih što su ubijeni su isto vređali neke ključne ljude. A mislite li da zbog toga Belivuk i dalje može da upravlja iz pritvora? Ja mislim da Belivuk ima svoje ljude na tribinama i ja mislim da on ima neku moć, ne znam kakva je, ali sigurno ima neku moć. Ja mislim takođe da se tu vode i nekakvi razgovori iza kulisa. Teško da se ne vode razgovori iza kulisa. Kako to znate? Razne vrste razgovora tu mogu da budu. Je li to pretpostavka ili imate neke informacije o tome? Ne, nemam informacije, ali imam osjećaj, vidit ćemo kad će to suđenje da počne. Ja ne verujem da će to početi pre izbora, jer osim ako ne postoji neki dogovor. Svašta je tu moguće, znate, to što vi vidite snimak sa telom, to ne znači da je njega ubilo ne znam koliko 15 ljudi koji su u zatvoru. Na kraju krajeva vi vidite i ovi iz Jovanjice su uglavnom na slobodi. Tako da teško je kada vi imate i kod Velje Nevolje je stradao inspektor koji ga je radio i u Jovanjici je inspektor koji je to otkrio išao na poligraf. I morao da se brani i da se, to je ovaj, za koga kažu da je jako dobar i pošten čovjek, Milenković, inspektor Milenković. Vidite da ovde kad neko uhvati prestupnika i za nešto za što bi suda u Evropi bio nagrađen, on ovde ide na ispitivanje, mora da se brani. Da, sliče je bilo i sa Aleksandrom Obradovićem koji je bio uzbunjivač. Onaj Jović inspektor, njega su skoro ubili. Njega su bukvalno mu rasturili porodicu. Pa, mislim... Da, oglašavao se i njegov otac nakon toga. Imamo još malo vremena da moram da iskoristim priliku kao člana Skupštine Slobodne Srbije da i vas pitam za dokument za evroparlamentarac, iako vi ne učestvujete u tim pregovorima. Opozicione stranke koje razgovaraju i pregovaraju sa njima su složne u tome da je dokument prosto opšte vrste, da se u njemu nalaze stvari koje su opšte poznate, da ništa novo ne donosi. Kako vi vidite, da li je taj dokument neki pomak u onom što opozicija očekuje ili ne baš? Da je veliki pomak nije, ali to ne mora da znači da iz njega neće biti nekog pomaka. Ja mislim da je dosta važno da opozicija ima jedinstven stav. Da li će ići na izbore pod bilo kakvim uslovima ili će ostati principijelna i reći evo, izvolite, imajte isti ovakav parlament jednopartijski kao što imate, brukajte ovu zemlju, mi u vašoj šaradi nećemo da učestvujemo. Dobro, oni imaju sad neko vreme da odgovore. Kako bi trebalo da bude njihov odgovor? Odnosno, verujete li vi u tu moguću jedinstvenost opozicionih stranaka koje pregovaraju sa europarlamentarcima? Verujem, moram da vam kažem da ja u opoziciji vidim mnogo bolje obrazovane ljude, poštenije i stručnije nego u vlasti. Naprimer, koga? Pa vidite, recimo Vuk Jeremić je završio, ja mislim, Cambridge. Dakle, izvinite, molim vas, je li ima nekog u vlasti s tim? A Lutovac je doktor nauka koji nije kupio diplomu. A rekao bi da je Đilas jako, jako uspešan biznismen, što mu i ovi ne zameraju, jel? Pa i Vuk Obradović je neko koji je završio književnost, nalazi se na doktorskim studijama državnog fakulteta. A da ne kažem Skupština Slobodne Srbije gde imate 100 veoma uglednih ljudi, akademika i tako dalje. Mislim da nismo... Njihovo obrazovanje ne znači da bi oni na izborima, ukoliko bi bili fair i pošteni, dobili glasove građana. Potpuno se slažem sa vama, ali ja mislim da u tom jedinstvenom nastupu se opozicija ne bori za sebe, nego se bori za vaše pravo, pravo građana da ima pravo na glas i da ima pravo na informaciju. Jeste sigurni da se oni bore samo za građane, a ne samo za svoj interes? Skupština Slobodne Srbije se isključivo za to bori. Čuo sam i Lutovca koji je to rekao
i to više puta ponovio naše rečenice. Dakle, pravo da vam kažem, ja to očekujem i nadam se tome, ali kad pogledate taj papir, vi vidite sve ono što oni kažu, trebalo bi, moglo bi i tako dalje, vi vidite da toga nema. E, to što nema, to su ustavne garancije. Znači, vi ovde nemate ustavne i zakonske garancije za poštene izbore. Kad oni pričaju šta REM treba da obezbedi, to znači da REM to ne obezbeđuje. U suštini, u tom dokumentu piše da bi trebalo poštovati ono što već postoje. Tako je, tako što se ne poštuje. Da li će do toga doći? Kako će se razvijati ovaj proces ukoliko su europarlamentarci imali tako jedan dokument koji je opšte mesto, kako to kaže, opozicija? Šta dalje? Da li sad taj naredni termin, ako se ne varam, 17. promeni u tom dokumentu ili prosto evroparlamentarci ne žele da se mešaju? Niti mogu. Ja mislim da su naše očekivanje od evroparlamentaraca da neko, i to se često čuje po Srbiji, ma ovde će da se dese promene kad stranci kažu. Neće. Ovde će se promene desiti kad Srbi kažu, kad građani Srbije kažu. I nemojte da očekujete da će doći. A kako to građani mogu da kažu? Da li to može da bude... Vrlo jednostavno. Na izborima, na protestima... A kako na izborima i protestima ukoliko opozicija tvrdi da ti izbori nisu, i mnoge nezavisne institucije, da ti izbori nisu fair i pošteni? Šta građanima preostaje? To je zanimljivo pitanje. Građanima preostaje da izađe u ogromnom broju. I vi možete da kradete 3, 4, 5, 7%, ne možete 25% da ukradete. I to je donelo promenu Crne Gori. Neverovatna izlaznost. To je donelo promenu 5. oktobra. Dakle, građani moraju da sednu i da razmisle, mi ćemo ući u Evropsku uniju, ali tako što šaljemo jednog po jednog u Evropsku uniju. Izgleda, mi nećemo kao zemlja da uđemo, nego ćemo ući kao građani jedan po jedan. Dakle, nije to ideja. I nije ideja da mi napustimo ovu zemlju, nego da se borimo za ovu zemlju, da bude i evropska i demokratska i da građani ovde mogu da dobiju prava koja su im garantovana svim konvencijama. Gospodine Preleviću, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za nas. Ostanite u N1, ubrzo se vraćamo.